Ćao, dobrodošli u novi vlog, dragi moji ljudi. Kao što vidite, ja sam u istoj garderobi kao s puta, zato što sam tek stigla. Ali sad počinjem novi vlog, zato što hoću vam pokažem šta sam donela iz Podgorice, odnosno iz Crne Gore. Kao prvo, kupila sam sira, naravno. Pljevaljski mladi sir i ovaj stariji, slaniji. Kupila sam i Mati i Sinti da probaju kolašinski sir. Znate ga već kako izgleda. E sad, bile smo u nekoj prodavnici Organic i kupila sam pašku, ovu morsku krupniju so i ovu sitniju. 47 centi je bila kila, tako da mi se baš ono kao isplatilo. E sad, ajde poklone od Marijane da vam pokažem. Čekajte, fali mi. I Branka i ja smo dobile u ovoj prelepoj torbici, odnosno kesi, iste poklone. Ove slatke činijice sa poklopcima, plastične, jako su zgodne. Sad dolaze zima, praznici, bit će šta da se pakuje u ovome. Organic, ovo je, čini mi se, bosiljak, ona olovka što se posadi u saksi, onda vam nikne bosiljak, vidjet ćemo. Imam još jednu zapravo. Ekstrem intimo gaćice sa pingvinima. Ova prelepa daščica, neću sad da odmotavam, za sečenje. Mislim, može kao ukrasa, može i da se koristi. I ovo je crnogorski liker, njihova proizvodnja domaće, liker od borovnice. Tako da to sam dobila od moje ruže. A čekajte da vam pokažem šta sam kupila. Dobila sam i punu kesu poklona od Jasmine, ali je dogovor da ne pokazuje, mada su prelepi. Ali eto, ona neće da pokaže njene poklone. A i ne mora sve da se zna ja šta se dobija. Ali eto, ispoštovat ću njenu odluku. Pokazat ću vam šta sam kupila u njihovoj Cosmetics Organic radnji. To je nova radnja Organic, otvorena pored Cosmeticsa. Ovo je, ovo smo i Branka i ja kupila i bilo je na nekom popustu, mislim oko 2 eura. Pečeni mleveni susam sa morskom soli, kao neki začin, može vjerojatno preko kiflica, preko nekog hleba, nemam pojma. Jako lepo miriše, morali smo otvorimo da pomirišemo. U toj radnji smo dobili i opet poklon ovu olovku, isto bosiljak. Ja sam uzela neki organski namaz od Dunje i on je bio na popustu, preko ajde da ga uzem, isto nešto oko euro i po dva je bilo. Bilo je dosta stvari koje su baš snižene, tako da sam ja uglavnom to pecala. Ovo je lomljeni lan, odnosno laneno seme lomljeno. I uzela sam jedna jedina tegla, ostala devojka je bila toliko divna. Bio je kakao u granulama koji treba da se melje i bio je ovaj organski kakao sa mleven već i rekla je da je predivan. Znači, verujem na reč, kaže, svi su se prodali i ja onako bi bila tužna i onda ona tamo na kompjuteru valjda provela na stanju i videla da ima još jedan, ali nije mogla da ga nađe. I bukvalno je pretražila celu radnju po onim fiokama gde im stoje ono kao za dopunu proizvodi i na kraju ga je našla i toliko sam bila srećna, vidim da i ona bila srećna što mi je našla. Ja sam morala tamo da ga otvorim, da pomirišem, ljudi, ovo miriše nestvarno dobro, znači kakao je predivan. Tako da, eto, to bi bilo to što sam kupila i što sam dobila. Počinjemo novi vlog, mi se vidimo svakako sutra. E da, kupila sam i pršutu goveđu, ali to sam već stavila u frižider da mi ne stoji, pošto je putovalo dosta dugo, pa neću da mi stoji ovde. Siri i Lutka su me se zažele, evo, penju se na sto, bukvalno s plafona mi skaču, idem da ih izljubim, izgrlim. A mi se vidimo sutra kroz nastavak u vlogu. Ćao! E pa, dobro jutro, dragi narode. Ponedeljak je moj dan akcije, sinoć sam došla iz Crne Gore. Eto, pokazala sam šta sam donela. Od moje Jasmine sam isto dobila lepe poklone, ali ona upravo neće da pokažem. Ali reći ću, onda sam dobila prediva neki gel za tuširanje, parfem, Vuk je dobio parfem, aftershave, čokolade, dve pune kese, znači, stvari, ali eto, ona je tako, neće svi da pokažu. Naravno da sam ja njoj odnela iz njenog Andreja moju ljubav večnu. Ovaj poklon i za nju. Čekajte, sam ups. Ali se ovaj zalepio, druže.
Bila sam do pošte, pokupila sam jedan temu paket. Pokupila sam jedan paket, oni moji nesrećni sapuni su mi se konačno vratili. Žena što mi je poslala, što je greškom preuzela. O, gleda sve ko gospođa, držim cigaru u jednoj ruci. I jednu. I pokupila sam, stiglo mi je eterično ulje smilja, pošto sam ostala bukvalno bez kapi. Ja nisam se vezala. Čekaj. Ostala sam baš bez kapi ulja. Sad za Crnu Goru, kako sam radila. Tako. I sad idem na moje putešestvije. Sad razmišljam kuda ću. Ajde, ovdje ću na Lidlov, ću da stanem parking i tamo ću da siđem do Beksovog parcel shopa, zato što mi je trebalo bi tamo jedan temu papir da mi je. Oni su rekli pokušat će danas isporuku, ali sad sam zvala taj telefon, niko se ne javlja. Ali dobro, nema veze. Idem da proverim, ako je slučajno tamo, ostavljam da ga uzem, ako nije, čekat ću, danas sam, hvala Bogu, ceo dan kući. Sinoć sam bila toliko umorna da sam ja u 9:30 se kumirala, znači legla sam da spavam, istuširala se, legla, znači nisam se pomerila, ja mislim. I znate šta se desilo, jutros vidim, dobila ženska, kasnilo mi je 10 dana, znači krenule su te oscilacije polako, ali sam dobila. E sad, da li sam ja zbog stresa mi je kasnilo, sve što sam imala puno posla, ta neizvestnost, hoću li sve završiti, ne znam, ni ja ne znam, ili je prosto do te neke, da kažem, menopauze i nekog tog ciklusa, nemam pojma. Ali u svakom slučaju dobila sam i to bogato. Sreća što me nije juče u putu uhvatilo ili tamo dok sam bila u Podgorici, ja mislim da bi mi uništilo vikend i sve one izlete gdje smo bili. Nadam se da ste uživali u tom videu. Ne znam, sad u ovom momentu dok vam ovo snimam, ja još nisam izeditovala taj video, ali taj video ste vi već gledali. Jer ovaj vlog ide posle tog videa. Ne znam koliko je dugačak. Ako je dugačak, podelite ga na 2-3 puta, pa gledajte iz delova, šta da vam kažem. Ja stvarno volim, kad su mi tako neka putovanja u pitanju, da podelim, da mi iz jednog. Dobro sad, pošto sam bila samo 2 dana tamo, glupo mi je da razdvajam sad nešto, nek mi bude taj izlet ceo. Pošto je taj izlet iz jednog dana, pa ne bi da razdvajam. I volim da mi bude uspomena na jednom mestu. Naravno, iz Pariza ćete imati više vlogova, zato što ću biti 10 dana tamo i izbacivaću maltene svaki dan videe. Ili svaki drugi, vidjet ćemo kako budem raspoložena. I to mi je malo napor, posle celog dana kad šetamo Vanja i ja, onda se ja zabijem u sobu i editujem video. Mislim, i to volim to neko vreme da provedem sa njom, da pogledamo neki dobar film ili nešto, a ja to provedem u editovanju. Tako da, verovatno, možda i neće svaki dan ići, zavisno od materijala. I kažem, nećemo previše obilaziti te neke znamenitosti jer smo već bili, ali gledat ćemo neke druge destinacije da obiđemo, malo da šopingujemo i tako, bit će svega. Ok, ja vidim, meni toplo, on mi je ostalo na 18 stepeni, Branki nešto, Branka isto u nekoj menopauzi, ima neke silne valunge žena, pa smo malo pojačavali, malo smanjivali temperaturu. Ona je mlađa inače od mene 2 godine, ali eto, dešava se svašta. Sad mi je jedna Sanda sa Banjice poručila, inače ona stalno kupuje od mene, sa Bridže. Ovo što se klati, prosto i mene nekad, Bože mi prosti nervira, ali stvarno jako se klatite, brate mili. Teški su valjda, pa. Poručila mi je 12 sapuna od lavande, to moram da pravim jer nemam. I tamo ću to ovih dana da napravim da se osuši tamo negdje za novembar, zato što ona ide u Tursku i treba joj kad se vrati iz Turske. I kreme, i serume, i antiride. Svašta je nešto poručila.
tako da dobro, s tim ne moram da žurim, jedino se pune da napravim tamo da se suše i kad bude novembar, kad se ja vratim, da to sve spakujem. Eto, idem, nadam se da mi je paket ovde papir. Ne znam šta da skuvam danas, ovi moji su pregladneli, Nenad viče, joj što volim kad si tu, raspad sistema kad ja nisam tu, ja ne znam kako će 10 dana izdržati bez mene, kad budem u Francuskoj, ali bože moj, nek se snalaze. Ovaj, hoće nešto da im skuvam, pa ću da vidim šta ću da napravim. Pošto danas, kaže, juče sam se pomirala, trebala sam naravno da pakujem pakete, jutro sam imala za slanje gomiletinu, ali nisam mogla, prosto nisam htjela sebe da forsiram, niko neće umreti jedan dan bez kreme i seruma, sapuna, tako da ovaj... Tako da ovaj... To sam sve ostavila za danas kad se odmorim, kad budem odmorna, a stvarno sam se odmorila. Tako da se danas bacam na posao, eto, vidjet ću nešto lagano da skuvam, nešto što mi ne oduzima puno vremena iz razloga što hoću, imam, kažem, da radim, da pakujem dosta i hoću sve da spakujem pre večeri, zato što znam da će me oko 10 opet stići san i bit ću možda umorna i sanjiva, pa neću da rizikujem da ne budem mogla uveče. Ništa, stigla sam ovde i evo čeka me baš lepo mesto, idem da se parkiram i idem u Beksu Parcel Shop. Pogodite s kim sam na kafi. Ćao. Moja jeca. I to smo se na brzinu dogovorile, ono, ja bila u Lidlu i bila u Beksu Shopu i rekao je si tu u blizini, tu sam na Banovom brdu. I rekao je da popijemo kafu i da se ispričamo. U Antici smo, naravno, kao i uvek. Ajde, vidimo se posle. Eto, kad jurite pakete, došla sam najviše zato što sam znala da će da ispadne neka garan za vrzlama. Jer trebao je biti danas ovaj moj paket na dostavi, a eto nije, ovde u magacinu, na Makišu. Sreće, to meni je jako blizu. Ovaj, pa sam došla da ga podignem. Jer kažem, sledeće nedelje putujem, a sve je na moje ime, ne znam kako bi to funkcionisalo. Morala sam broj lične karte ovde da dam, da bi mi ga dali. Tako da vas očekuje jedan temu haul. U stvari, to ste vjerojatno već gledali posle ovog vloga, pre ovog vloga. Ovaj magacin mogli su bolje da obeleže, jedva sam ga našla. Jer ova makiška strana, tu su sve kao neka industrijska zona, zgrade neke. Ali sam malo snimila sa voiceoverom da vidite koliko u stvari tu ima paketa. U stvari, ne znala sam bacila voiceover, ne veze, uglavnom snimila sam, ali nisam htjela ništa da pričam, da ne bi videli da snimam. Možda je zabranjeno. Ali eto, čisto da vidite koliko paketa oni imaju. Ovaj. Devojke se jedva snalaze, ono, stvarno. Ali to je samo Bags. A gde je Daily Express i City Express? Kod njih koliko još ima i pošta. Mada je pošta stvarno najažurnija, mogu reći. Stvarno su, ono, vrh. Meni je stigao i preko pošte bez problema. Čak jako brzo mi je stigao. Za dve nedelje. Tako da sam baš happy. Idem sad. Jao, šta mi se desilo? Bankomat mi proguto karticu malo pre. Ja dok sam vraćala novac i ne znam šta u novčanik, ona je, bankomat je tako napravljen da ako ne uzmete odmah karticu, posle ne znam koliko sekundi on je uvučeo, da posle jedno 20 sekundi. A ja sam nešto tražila po torbi, uopšte nisam obratila pažnju i on je nju progutao. Ja bi sam zvala centar, taj njihov. Sreće, oni ove nedelje će sigurno prazniti bankomat ili puniti, šta god. Otvaraće ga, zvala sam, kaže, ne brinite, kartica vam je na sigurnom. Ovaj, tako da ću danas instalirati Google Pay, verovatno, pa da mogu preko telefona da plaćam nešto, ako baš bude morala. A online mogu da koristim aplikaciju normalno za plaćanje i primanje novca. Jedino što nemam fizički karticu. Ovaj, pa bi to da rešim tamo dok ne krenem za Francusku. Mada ja tamo karticu slabo i koristim, nosit ću cash, mislim, neće mi trebati, ali ajde. Čisto do tog vremena da je dobijem, da znam da mi je kući.
da nije negde u bankomatu, ali rekli su mi poslat će mi SMS obaveštenje kad bude u filijali, ali da ne brinem, kao, proguto je bankomat i tamo je na sigurnom, oni to verovatno mogu da provere, dala sam JMBG i ovaj, šta sad ovde stojite jebote, prahte mili. Eto, kako se ja ukopam u govna i u gužu za sekund. Dobrodošli u Beograd. Ništa, idem, pokazat ću vam kuće, Ivuku sam dala, malo pre sam svratila do zgrade, sišao je da mu dam onaj paket, zato što isto velik, iste mua i u Lidlu šta sam kupila, pa ću vam to pokazati kad dođem kući. Au, brate. Ovaj... Vidjet ću, smislit ću, danas ću nešto brzinski, verovatno za ručak, zato što imam dosta posla i da pakujem i svega, a u stvari Vuk je u školi sad već, da, sad je već u školi. A, vratit ću pljeskavice za danas, kupila sam iceberg salatu lepu i lepe sveže sumune u Lidlu, pa ću to da na brzinu, na grilu za nas napravim, a eventualno sutra ću da kuvam neki uzbiljniji ručak, nešto kuvano, lepo. Kupila sam dosta povrća, kažem, pokazat ću vam kad dođem kući. I neću ja to više da vas davim. Lep je dan, toplo je, 22 stepena, onako baš lep, lep jesenji dan. Uživam, uživao sam na kafi sa Jelenom i to sasvim nenadano. Zadesila sam se tu kod parcel shopa Beksa i Lidla, tu sam se parkirala. A tu mi uvijek inače u Antiku idemo, taj kafić nam je divan i super je kafa. Ja sam opet pila kafu sa cimetom. I rekao, ajde da vidim ako u blizinu, ako u blizini. I tako da, eto, bila je na Banovom brdu pre mene stigla. I baš smo uživali jedno sat vremena onako u priči. Vidjet ćemo se opet verovatno još ove nedelje, ali da idemo na neki doručak. Kaže da ima nešto novo otvoreno blizu, tako da ići ćemo verovatno ponovo da se vidimo. Idem sad pa vam se javljam od kuće. Evo, stigla sam kući i da vam pokažem što sam kupila u Lidlu, a poslije ću da snimam temu haul. Taj video bi trebalo da ste gledali, ali ja to snimam vlog. Jedan ovaj hleb neki i tri sumuna, danas brzinski ručak. Jedna iceberg salatica, ovi šampinjoni su bili na popustu, pakovanje šargarepi, jedan praziluk, to će sve da bude nešto lepo sutra za ručak, u to ima i brokoli lep, samo da vidim, i jedna tikvica, malo sutra povrća, i jedan koren celera. Hoću neki potaž da pravim. Pogledajte ovu tikvu. Bundevu. Kao nacrtana je. Naravno da je nisam uzela za ukras. Hoću da napravim neki potaž. E sad ja ne znam, pišite im u komentarima. Ovdje je pisalo Halloween tikve. Puna ona, kontejner onaj u Lidlu je bio. 79 mislim dinara da je bio kilogram. Ja sam uzela ovu neku kao ajde srednju. I uzela sam ovu Hokkaido. E sad ne znam koja je bolja za potaž, pišite mi. Mislila sam ovu za potaž, a ovu isto da, ili da pečem ili za potaž, nemam pojma, vidjet ćemo. Tako da baš mi pišite, ne razumem se puno u bundeve, što je sramota, trebalo bi, iz Vojvodine sam, ali eto, baš su mi lepe. Tako da, eto, idem sad ovo da rasklonim i da se spremim da vam snimim temu haul, imam dva paketa. Nadam se da ćete uživati u tom videu, kažem, u stvari vi ste već uživali, ali dobro, ja ovo sa snim za vlog, pa nikako da se opasuljim gde sam i šta sam, da se pohvatam. Ova mala me se toliko zaželela, znači ova ljubav, ona je spavala pripijena uz mene, bukvalno mi je u stomak ušla, zabila mi glavu u vrat. Znači vi ne shvatate kako se ona, kao onaj prilepak školjka je tako se zalepila za mene noćas. A lutka na fotelji pored. Uf! Je li tako Lule? Lule tamo nešto njuškanju, baš briga. Ćao, pa se vidimo u nastavku vloga. Evo, spremamo ručak. Ne znam ni ja šta spremam, pravo da vam kažem. Malo ćemo nasrtati luka. Jednu manju glavicu.
ideja mi je bila neko povrće, ali ajde baš da ne bude bez mesa, kupila sam pileći file, pa ću njega da ubacim. Nešto spremam, a ne znam ja šta. Znam da mi se jede neko povrće. Manju sam glavicu luka namerno, zato što ću ubaciti i prazi luk. Evo ga, sad ću da ga operem. I njega ću da isečem ovako na ploškice. Ovo već mogu i da uključim. Ovako da se dinsta. Šargarepicu sam, ne znam da se vidi tu, da, vidi se. Već sam isekla. Imala sam neke, jednu i pol prilike. Vidjet ćemo kako će ovo ispasti. Mislim, ne može da bude loše. Puno povrća. Jedino što neću od povrća ubacivati, to je paradajz i paprika, jer nemam. Ali imam praziluk, luk, šargarepu, tikvicu, brokoli. Evo ga. I neka se sve to lepo krčka. Jesam upalila? Jesam. Dobro je. Odmah ćemo tu i šargarepu da sunemo, nema problema. Sad ću da operem i tikvicu. Morat ću da je oljuštim jer je baš loša spolja. Sva izudarana i nikakva. Tražila sam zelene, ali nije bilo u Maxiju, pa sam uzela ovu. Neću celu, polovinu ću ostaviti u frižider, pa ću za neki drugi ručak ili čorbicu. Ajde ću ubaciti. Mislim da će biti dovoljno ovo. No i ne moram odmah da dodam. Ali neka se sve to zajedno krčka, da se spoje svi ukusi i mirisi. Merac sprema sobu i njihovu garderobu, jer je haos svuk. Kako obuče, tako skine. Znate kako je kad imate tinejdžera. Ništa, ovo ću da stavim u tanjirić, pa ću posle da dodam, nema potrebe još da dodajem i tikvicu. Tako. Sada ću da ovaj rešim brokoli. Na njega neću celog, verovatno. Da ima od svega pomalo. I ovaj koren ću da sačuvam za neku čorbicu. Evo, mislim da je to dovoljno. Ovo ćemo da pakujemo. Sad ću ovo samo da otvorim. Da malo nasrcka mislim, zato što ću njega pred kraj da dodam, volim kad malo krcka, kad nije skroz onako prekuvan. Malo se lepo zamirisalo. Da smarim. Mislim da ću i piletinu.
mladiće. Sad ću ima da dodam. E tako, ovdje sam dodala i šampinjone, brokoli, meso, sve se to sad krčka, ja ću sad još malo to da smanjim na tihu vatru i poslije ću vjerojatno malo sipati neutrale palake, ručak. Dobro jutro žene, evo danas je sreda, ja ne znam šta mi bi, poslala sam pakete. Doduše nemam ni mnogo jer ja utorak putujem i sad ne znam, preslišavam se šta imam, šta nemam. Ove žene što stalne poručuju njima šaljem, a što se tiče nekog većeg slanja ne šaljem. Ali šta ja radim, pogledajte. Ovo je krš i lom. Našpricala sam rernu, hoću da je detaljno oribam i da konačno stavim onaj što sam kupila. Izvinite, znam da je krš. Ali prosto tako je, eto ja vam pokazujem realno stanje stvari. Hoću ovo da stavim podlogu kad oribam. I sad sam sredila, ovdje sam oprala ovaj deo tiganje ovdje da mi stoje, do sad su mi stajali ovdje. Kad god nešto hoću da pečem, onda ih vadim, a vidite koliko mi je mala kuhinja, ja nemam gde da ih stavim kad hoću nešto da radim. I onda ih stavljam uglavnom na kantu za đubre ili na sto. Juče sam sređivala ovaj deo, dobro sad sam ovo povadila pa ne izgleda baš sređeno. To ću isto negdje da sortiram. Ovo sam sortirala. Ovo laneno seme što sam kupila sam stavila u ovu teglicu. Ovo je organski kakao, ulje ovo sa Temua i čaj od mente od Matije što sam dobila. Tu mi je i med. I sipala sam u ove bočice, kao što vidite, maslinovo ulje, sirće i bučino, odnosno bundevino ulje, da ovi moji znaju šta je šta. Ako me pitate za ova slova za nalepnice u komentarima, odmah da vam kažem, to sam ja kupovala preko, ja mislim, beladuga.rs sajt. Tu imate ono za ove journal bulete i za tako neke kao DIY radove. Pa nalepnice i onda skidate slovo po slovo pa lepite. Meni je baš slatko. Imam i onaj drugi što pišu belim flomasterom, ali ovo mi nekako mnogo lepše bilo. Ovo ovdje je za Nenada da vidi kad ja odem u Pariz da ima da cedi limun. Oprala sam i stavila tu da ga ne traži. Tako da, evo, pristavila sam pasulče. Se kuha sa kolenicom. Ovo treba da operem jer mi je bilo skroz tamo iza negdje, tu ću odmah da stavim. Evo, spremila sam ovdje da operem i ove podloge za pečenje. Sam
kupila, mislim, u Lidlu. Da operem i to. Inače, ovaj je okej. Morala sam ovako da ga stavim, zato što kad ga stavim onako širok je i onda mi klampće, kako bi rekla, drma mi se. Jel te? Ali stane dosta na njemu, više ovo mogla bi i da sklonim već. Ali stane. Stane i lepo curi voda, mogu vam reći, kroz ovo. Tako da zadovoljna sam. Sviđa mi se što je crno, onako slaže mi se sa ovim ovde mojim crnim detaljima. Ovo sam juče isto ovde ribala, stavila ono što stalno svaki dan koristim, ovo je goveđi želatin. Jednu kašikicu u toplu vodu razmutim, eto za hrskavicu, kolagen prirodni. Ovu ehinanceu sam uzela 20 kapi ujutru, 20 uveče, nisam još je počela koristiti, nova je, pre neki dan sam kupila u apoteci. Ovde iza su mi šećer od breze i ovi, da kažem, zdravi javorov sirup i od urmi sirup, šećer, kafe i tako to. Eto. Ja sad čekam da ova masnoća odradi svoje ovaj, kako se zove, ovo što sam poprskala, znate da koristim ovo, evo ga, oko 500 dinara je preko sajta Lombardija, Lombardija, RS verovatno, Lombardijah, tako nešto, koga interesuje, znate u mojim videima da sam, proguglajte, profesionalno sredstvo, jako dobro otapa masnoće, bukvalno ću posle samo ubrusom to da očistim. Tako da, posle treba i kantu da oribam, ovaj deo, ali ovo ja koliko god ribam, verujte mi, evo, ovo sam ja ribala pre neki dan. To se toliko hvata, tako je neka plastika glupova. Ovaj, izgleda uvek musavo i prljavo, a eto, i s cifom oribam. Evo, vidjet ćete kad oribam kako će da izgleda, opet neće biti skroz čisto. Tako da, ostaje mi još ovaj deo, da, ovde mi je škurac, da slomi otprilike, znači tu ima i plastike, i metala, i obruča za kolače, i za kupus ovo, i dodatne magične krpe, znači haos, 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 znači to bolje da zatvorim da ne gledate. Tako da, sredu počela radno, sad sam se već malo i umorila, idem da... Hoću, danas imam da radim u smislu da vidim šta imam od proizvoda, da to mi ide, da to do ponedeljka sve pošaljem, posle neću slati 10 dana, neću Milicu da zadužujem, da se zeza sad i s tim, ali vidjet ćemo, eto. Hoću da završim ovo kad sam već u modu rada. Vidite Vuk šta uradio, molim vas. Bundevu i nacrtao je ovo. Halloween. A ja mislila za potaž da je. Da kuvam potaž, tako da vidjet ćemo šta će biti od nje. Puštam, pa se mi vidimo u nastavku vloga. I evo mene, par sati kasnije, malo sam odremala popodne, pravo da vam kažem. Napolju je već, što možete vidjeti. Htjela sam i prozore da operem, ali sutra ću to da ostavim. Ovde sam malo sredila, stavila, skinula sam onu mušemu, mi se pocepala na par mesta. Rađeno na njoj sve i svašta, pa sam stavila ovu što sam kupila preko Temua, ova posudica iz Pepka, tamo mi je radni deo, ovde prosto mora da mi stoje ove stvari, zato što ja pakujem svaki dan, to mi je kancelarija, ništa me ne pitajte. Evo, upalila sam sveću i ovaj deo ovde, pripremila sam ovu veliku za granolu, tu ću da pravim domaću granolu, imate recept na mom kanalu, ali to ću ovih dana verovatno. Načela sam ovaj nanđarasti, ovaj, da, badive, ovo sam probala, pa onako, više kao testo, ne sviđa mi se nešto, ali može se pojede. Ja sam dodala i kakao i onda sam onako mogla da ga pojedem. A ovde šta mi se peče, samo moment. Peče mi se pita sa heljdine kore i sir, ovaj pljevaljski. I ja mislim čak i da je gotova. Ajde, ostavit ću još mrvicu. Stavila sam onu podlogu, ne znam koliko se vidi. Tako da bit će za večeru, imamo jogurta i Vuk će još malo dođe iz škole. Ne znam da li sam pokazala. Na pijaci u Podgorici sam kupila i stručak smilja.
znači biljka koja nikad ne vene i koja je uvek ovako žute boje, zaštitni znak moje kozmetike. Sad ću imati malo da fotkam, neću naravno sad zašto je mračno, ali imat ću ovih dan. Mislim da je 3 eura bio ovaj stručak, boga mi, 3,5. Oni to prodaju kao čaj, ovaj za čaj, ali ja sam uzela za fotkanje. Tako da, to bi bio presek stanja ovog dana. Ne znam šta da vam kažem. Idem da završim ovu pitu i ovih dana. Uglavnom, polu odmaranje, polu posao. Otprilike, tako nekako. Mi se vjerojatno vidimo tek sutra. Ćao narode, dobrodošli u novo jutro. Danas je, šta je danas, četvrtak. Ja sam krenula da obavljam šta imam. Prvo idem na nokte, pošto su mi izrasli već. I termin mi je danas u 12. Idem kod Njegoslave. Posle toga idem do Inteza banke. Dobila sam SMS poruku da mi je kartica u ekspozituri, tako da mogu da idem da je podignem. Već sam se bila zabrinula za nju. Šta mi je ovo? Kao centar. Aha, dobro, to mi sad ne treba. Idem da podignem karticu i da uplatim gomilu novca, ne pitajte me ništa, porez, telefoni, Milošu za etikete, skoro 200 evra, znači sačekalo me brdo računa, ali dobro, to jest, to moram da platim. Danas ode 600-700 evra, ovako. I ratu za klimu i ne znam šta sam se popisala tamo, izračunala. Uglavnom, idem to sve da obavim i onda da mi mirna duša, da mirne duše mogu da idem na put. Da ne razmišljam da mi je ostao neki dug. Sad ću da lepo uradim nokte, da imam lepe u Parizu. Vratno ću crvene, neke bordo crvene. Mada kod mene se nikad ne zna, možda na kraju bude neka druga boja. Mada ja uglavnom kažem neka druga boja, a budu crveni ipak. Tako da, vjerojatno će biti crveni, ono, 90% će biti crveni. Idem, pa danas mislim da neću ništa kuvati, ostalo mi je pasulja od ručka, od juče. Pita je ispala savršeno sinoć, znači sve smo pojeli, jedno ostalo jedno parče ujutru za kuku za doručak, tako da nadam se da će vidjeti da je ostalo da pojede i danas možda za večer nešto pripremim. Čeka me brdo posla, nešto da vidim šta ću da radim, nemam pojma što se tiče obaveza oko slanja. Ja u ponedeljak moram da čekiram kartu i u ponedeljak sam mislila zadnje slanje, ali prosto ne znam ni šta da ponudim da šaljem kad nemam ništa, zato što sam sve stukla u Crnu Goru i sad nemam puno ni ambalaže, nemam puno ničega. Tako da ne bih sad, jedino body butere možda da pustim pa oni da mi od njih imam, pa da eto to pošaljem barem, ne znam, vidjet ću. Baš mi se sve onako skupilo. Ili ću jednostavno da dignem ruke i da kažem, ej, sve radim kad se vraćam, idem stvarno da odmorim, jer tih 10 dana svakako neću slati nikome. Imam tu jedan paket za poštu, pozdrav za Anu Kanjevac, njoj danas šaljem body buter, kremu, serum, tako da nadam se da će ti se dopasti, obavezno mi piši utiske. Ajde, gospođo, prođite. Ništa, ovaj, ako se setim kod Njegoslave snimimo malo, ako ne, ako bude, ja obično kažem snimit ću, ali obično tamo bude još neke devojke i onda nije glupo da snimam, pa ćemo vidjeti. U svakom slučaju danas finansijsko plaćanje dan, uglavnom, ostatak dana, odmor i malo rada. Mi se vidimo u nastavku vlogića. Evo me, gotova sam. Nokti sređeni. Pravi jesenji. Vi ne možete da zamislite ovaj holo efekat. Pokazat ću vam kad izađem.
baš su pravi jesenji, evo za Pariz nokti, prelepi su mi. Idem sad u banku, konačno, znači bukvalno od kad sam kod nje od 12, sad je pola tri, 2,5 sata, znači ljudi moji, ali Njegoslava je toliko pedantna, toliko, jer ona meni uradi manikir za noktice, izneguje, ma sve po protokolu, znači plus mi napravimo pauze za cigaru i onda to se oduže na 2,5 sata, ali mislim da stižem u banku i da odradim sve što imam, jel te. Vuk je verovatno otišao u školu, ja se iskreno nadam da je otišao. Nenad, ne znam gde, ajde zvaću ga posle, ali ovo mi je jako bitno. Sada idem da se vidim šta mi se desilo. Joj, iz šnale mi je zašlo kosa. Ništa, javim vam se kasnije. Vidimo se. Ćao narode. Ja sam toliko umorna, danas je petak i ja sam danas rešila da završim sve butere koje imam, ambalažu što imam, naravno što nemam, ne mogu da punim. Navala je tolika za buterima i hvala vam svima, zaista vam hvala od srca. Evo sad ih ima dovoljnim količinama da pošaljem u ponedeljak, a kad se vratim naravno pravit će se novi. Bukvalno radim već 4 dobra sata, tako nešto. S tim što ja ne pravim od 5 kg količinu, nego pravim po manje. Ne pravim po jedan, ali pravim po manje. I baš sam se umorila. Ja sam htjela da vam odavim ovaj vlog. Toliko sam umorna. Hoću sad da idem malo da prošetam, mislim da već pala noć, da pada noć već, ali hoću da prošetam do Maksija, da kupim banane, da imam za smuti, obećala sam Vuku, a nikako da ga napravim. Ali on, čekajte samo da vam pokažem butere, samo moment. Evo ih, dakle ne znam koliko će se zoomirati, ovo su Apple, Sweet Apple, bogata krema, cimet jabuka, mada ne znam, miriše original kao Bath & Body Works, onaj jedan miris, imam ja mleko za telo, to. Birthday cake, poznat već, svi ga volite. Strawberry marshmallow, nemam reći za njega, prelepo miriše, hot cocoa, neću uopšte da dužim i da duljim, puding od čokolade, bukvalno. I pumpkin spice miriše baš, baš predobro. Eto, ja sam ih tu sad poređala zašto sam ih završila, baš mi je ovako lepa slika odavde. Ali ono što sam još htjela da vam kažem, sam da vam stavim ovde. Ne znam da li ste videli, može da se poručuje iz Amerike preko Instagram profila Komšinica Secret ili Victoria Secret proizvodi. Ostavljam vam ovde tačan Instagram. Žena je, mogu vam reći, vrlo povoljna, za razliku od limunčice dotične, znate svi, koja je deri koža otprilike. Ja ću vam, neću vam pisati ovde u opisu i nećete sigurno preko mene to poručivati, jer ja ne želim da se bakćem sa time, niti da zarađujem na nekome. Ja ću sigurno poručivati od nje i začine i Bath & Body Works sveće, i sve što mi se poželi iz Amerike po realnim cenama koje su na sajtovima. Naravno, toj ženi se plaća i prepakivanje, fotografisanje proizvoda ukoliko želite. Ukoliko imate poverenja, ne mora. Ja sam rekla da imam poverenja, zašto znam da žena ima, da je radila sa tim dugo i ima Facebook stranicu. Ali eto, ukoliko želite da budete sigurni, možete, može i da vam slika. Znači ima i opcija da vam ona poručuje, ima i opcija da vi napravite nalog na Walmartu, Amazonu, Bath & Body Worksu, svejedno. I da sami pazarite sa svojom karticom. Postoji mogućnost da i prebacujete novac na dinarski račun. Pa da vam ona tamo poručuje, ali sve se to dodatno naplaćuje. Kažem, najpovoljnija varijanta je da sami lepo napravite nalog i kupujete. Ona vam da adresu svoju
na Floridi, tamo lepo njoj to stigne, ona vam prepakuje, slika, pošalje, po, ne znam, po poncu se računa koliko je, mislim da je 4,5 dolara po poncu, ako ja to dobro izgovaram, pound, to je njihova mera za težinu, a pound je oko 460 grama, čini mi se, pa vi sad računajte. Nemate carinu, ne plaćate ništa, sve stiže u Beograd, ovde baš blizu mene, kod jedne devojke i ona vas kontaktira kad to stigne. Treba 2 meseca, ona se uvek ogradi oko 2 meseca, sad nekad je to malo pre, nekad malo posle, ali u principu sve stigne. Tako da, eto, nova opcija poručivanja iz Amerike, čini mi se povoljnim cenama, jer sad ide Black Friday i možete da kupite sveće. Ja sam već stavila u korpu neke sveće, one sa 3 ona fitilja, bukvalno su 10 dolara. 10,5 dolara i sad u Lupiću. Tako da je to izuzetno dobra ponuda, ili imaju one ponude 2 plus 1 gratis, ili ne znam, ako kupite 5 sapuna za ruke, onih pena ili gelova, onda vam izađe 20 dolara, vas izađe 5 komada ili ne znam, tako neke opcije, ili one sanitajzere male, ako uzmete više, 8,5 dolara je 5 komada valjda pakovanju ili 6, ne znam. Uglavnom, mnogo je povoljnije i ne samo Bath & Body Works, nego možete i sa Walmarta, sa Amazona, Sephora, šta god vam pada na pamet, gdje god otvorite nalog, pazarite normalno. Ona je toliko susretljiva, recimo meni je trebao njen broj američki telefona da potvrdim kad sam se registrovala na neki nalog i ona mi odmah pošalje kod, tako da bez problema, žena je saradljiva, Biljana se zove, možete s njom stvarno sve lepo da se dogovorite i skroz ono, jedna lepa saradnja može da bude. Pogotovo ako volite te stvari iz Amerike, a bile su vam skupe. Čula sam iskustva mnogih od vas koje su mi pisali da sam uračivala preko naše drage limunčice, ali nisu dobili možda to što su želeli ili ne znam, ili vam ne slika proizvode ili nemam pojma, ili vi samo slikate pa vam ona poručuje, ali mislim da svako od vas zna već da napravi nalog na nekom sajtu, da se registruje i da poruči sam, prosto da plati sa svojom karticom i s njoj stiže tamo na njenu, jedino što njenu adresu stavljate, naravno, vaše ime i prezime, a njena adresa, i njoj kad stigne, znate, ona zna ko je poruči, ona to tamo sortira, lepo se šalje, pakuje, prepakuje, slika vam, šalje i kad stigne, znači mjesec i po dva, otprilike. Tako da, eto, imate sve u moju moguću preporuku. Ja još nisam poručivala, malo mi je sad s vremenom, pošto utorak putujem, pa ne bih sad, ali sigurno kad se vratim posle 1. novembra da ću nešto poručiti od nje. Pa čekat ću kad stigne. Stigne, tamo sam pri kraju sa Bath & Body Works svećama, vjerojatno će mi sveće biti prioritet, tako da ću eto nešto poručiti, možda nešto meni za posao, vidjet ću sa nekog sajta gde prodaju sirovine. Tako da, eto, tu informaciju sam još htjela da vam dam. Ne bi previše više da vas davim. Ostavljam sve njene kontakt podatke ovde ispisane, znači njen Instagram, ponavljam. Javite joj se i obavezno, ukoliko preko mene ste, napišite da se javljate preko kod BeautyUberka samo. Napišite da zna da ste preko mene, zato što će možda u nekoj budućnosti, ako bude dobra saradnje, biti nekih pogodnosti. Eto, to sam samo htjela da vam kažem i puno vas ljubim i volim, toliko za ovaj vlog. Biće možda još jedan dok ne krenem za Pariz, možda neko pakovanje, mada neću puno stvari ni nositi. U svakom slučaju vidjet ćemo, ništa ne obećavam, ako ne bude vlog, bit će sigurno potrošeni proizvodi. Puno vas ljubi i voli vaša Stana, a mi vi uživajte u vikendu koji nadolazi. To je svi kada ogledate već subota. Uživajte u vikendu i mi se vidimo, ako ne kroz potrošene, a trebalo bi, onda iz Pariza. Ljubim vas, ćao!